Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Aktuelno. O aktuelnostima u Loznici, aktuelnim projektima, investicijama, investitorima, problemima, ali i rešenjima za te probleme. Naravno, o političkoj situaciji u susret predstojećim izborima govorit će gost emisije, gradonačelnik Loznice, gospodin Vidoje Petrović. Dobrodošli. Hvala lepo, bolje vas našao. Hvala vam što govorite za radioteleviziju Podrinje, ali i za radioteleviziju Lotel i Lozničke novosti. Kolege novinari Zoran Živanović, radiotelevizija Lotel i Saša Trifunović iz redakcije Lozničkih novosti. U emisiji ćemo govoriti dakle, o aktuelnim temama i projektima. Ono što je najaktuelnije i što nekako zaokuplja pažnju javnosti u centru pažnje javnosti je nacrt trase budućeg brzog puta Šabac-Loznica. Javni uvid je završen, održana je javna prezentacija, javna sednica komisije za planove i podnete su 142 primedbe. Deo meštana sa te teritorije je nezadovoljan, zabrinut, imaju probleme kako će se rešiti ti njihovi problemi, dakle sa izmeštanjem ili možda rušenjem nekih objekata. Koja je uloga grada u svemu tome? Da li možete da im pomognete na taj način i kakva je procedura zapravo? Pre svega želim da kažem da je najbolja vest koju smo mogli upravo da primimo činjenica da će se graditi brza saobraćajnica puta Loznica-Šabac, a u nastavku autoput Šabac-Ruma-Novi Sad. Šta to zapravo znači za naš grad? To zaista Loznici izuzetno puno znači iz prostog razloga što ćemo za nepune tri godine imati završenu tu trasu. To će značiti da smo za nešto više od dva sata, ako se opredelimo da krenemo na sever, već na Horgošu, pa možemo dalje prema Budimpešti. Ako želimo na jug, za nešto više od tri sata, mi smo ispred Niša, pa možemo da biramo da li ćemo prema Sofiji, da li ćemo preko Makedonije, u Solun, Atinu i tako dalje. Ovaj put nas izvodi na dve velike reke, Savu i Dunav. Dakle, prosto ovo ima jedan nemerljiv značaj za sveukupan budući razvoj Loznice. Naravno da jedan takav složen, kompleksan projekat i skup projekat zahteva i mnogo truda i rada. Dakle, u prethodnih gotovo godinu dana zajedno sa Institutom za projektovanje putevi Srbije, grad Loznica, putevi Srbije, koridori, imali smo Srbija vode, imali smo bezbroj sastanaka upravo u želji da se iznađe najbolje rešenje. Visoki su zahtevi u pogledu ispunjavanja uslova za jednu ovakvu trasu. Mi smo pokušavali da, i to je bila naš stav, da što je moguće više se izmesti izvan naseljenog mesta, dakle naseljenih mesta kroz koja prolazi od Šora pa sve do Novog Sela i dalje, jel? Ulazi na teritoriju grada Šapca, dakle da ide što bliže Drini. Međutim, postoji granica do koje može da se približi Drini, a postoji granica preko koje prosto nije moguće zbog blizine podzemnih voda, zbog geomehanike i zbog nemogućnosti da se postigne stepen sabijenosti tla, dakle takozvanog trupa puta, koji će istovremeno biti i obalo utvrda za deo od Drine, jel tako, odbrana od visokih voda i tako dalje. Dakle, mislim da smo došli do najracionalnijeg mogućeg rešenja, pri čemu, znate, to nije brisan, nepokriven prostor. To je naseljen prostor i sigurno da će morati da dođe do nekih pomeranja. U svakom slučaju, pažljivo su saslušane sve primedbe naših sugrađana i ja ću već u utorak sa načelnikom odeljenja za planiranje i izgradnju, sa glavnim urbanistom, imati sastanak u vladi tim povodom gde će biti predstavnici Srbija voda, gde će biti projektant, odnosno obrađivač projekta, gde će biti predstavnici, odnosno direktor koridora Srbije. Upravo da još jednom se sagleda da li i u kojoj se meri mogu ispoštovati ili pronaći neka rešenja koja bi, da kažem, bar deo tih ljudi i njihovih primedbi na neki način zadovoljila. Naravno, nemoguće je da to bude apsolutno u saglasnost svih, ali kažem,
Naš stav je da pomognemo našim građanima i da, iako se dogodi da eventualan deo ostane iza autoputa, odnosno brze saobraćajnice, da vidimo mogućnost da se uradi obalo utvrda, da će jedan bajpas, jedan poluluk koji bi ih štitio, jer čega se najviše pribojavaju? Pribojavaju se toga da bi u slučaju eventualno velikih voda i poplava, sa pomeranjem puta tamo smanjuje se prostor za razlivanje te vode, da bi se nivo u tom slučaju nešto više podigao i da bi oni bili nešto više ugroženi nego što je to bio slučaj, nažalost, u prethodnim godinama, svi pamtimo dobro, 2014. godine. U svakom slučaju, mislim da je ovo projekat od istorijskog značaja ne samo za Loznicu, nego za čitav deo, ovaj deo zapadne Srbije, i nema dileme da ćemo mi zajedno sa predstavnicima naše države, zajedno sa građanima naći najbolje moguće rešenje, ali podvlačim, to ne znači da je moguće svakome udovoljiti. Evo, početkom godine pokrenuli ste projekat Loznica najboljima. Kakvo interesovanje do sada? Verujte mi, odlično. Ja sam izuzetno iznenađen, prijatno iznenađen. Mi, bar do juče, imali smo 61 prijavu. Danas je četvrti dan, kako obavljamo razgovor, svakog dana pozivamo po 5 kandidata. U trajanju od nešto manje od 1 sat obavljamo razgovor sa njima i moram da vam kažem da sam zaista oduševljen. Upravo ono što sam više puta isticao, da ovaj grad zaista ima pre svega i snažan potencijal u ljudskim resursima, to se potvrđuje. Od tih 61 kandidata, negde oko 6 njih su doktoranti, ili su završili doktorske studije, ili su prva, druga, odnosno završna godina doktorskih studija. Imamo 12 koji su, pored osnovnih studija, završili master studije. Reč je o, dakle, svršenim studentima, o postdiplomcima, o akademskim građanima koji su studije završili na državnim univerzitetima sa prosekom 9 i više. Ono što me raduje je da je ogroman broj među njima bio stipendista grada Loznice. Tako da, evo, i danas će biti još jedna grupa od njih 5 sa kojima ćemo razgovarati. To će se odvijeti u 3 neka koraka, u 3 ciklusa. Prvi korak je ovaj upravo razgovor sa njima. Drugi korak oni će dostaviti na osnovu, dakle, svoje struke ili oblasti iz koje dolaze. Oni će dostaviti u vidu sinopsisa svoje viđenje, kako vide, dakle, njihovo mesto i ulogu u jednom timu koji će se baviti budućnošću Loznice, odnosno, kako ja to volim da kažem, dakle, kretanjem Loznice u budućnosti, u svim oblastima društvenog života. Dakle, uzimamo period 10 godina gde ćemo da se posvetimo kretanje u oblasti privrede, poljoprivrede, turizma, obrazovanja, kulture, sporta, politike mladih, politike prema starima, dakle, u svim sferama društvenog života. Moram da kažem da ovo nije nova ideja. Ja sam autor, mogu s ponosom da kažem, ovog programa koji ima više projekata kojim će se on sprovoditi. Zašto nismo ranije? Bilo je takvih pitanja. Vidite, za sve mora se stvore uslovi. Mi već nekoliko godina imamo jedan konstantan, intenzivan privredni rast koji se reflektuje i koji je, dakle, bazna stvar i osnova za ukupnu društvenu nadgradnju. Mi na temelju te činjenice danas imamo mogućnost da predviđamo, da planiramo i naravno imamo takozvanu budžetsku potentnost da možemo ovaj program kroz određene projekte da ispratimo. Mene zanima problem viskoze koji je, osim što je očigledan, i dalje ona predstavlja potencijalnu ekološku opasnost, jer znamo da su tamo ostale opasne materije. Se radi nešto na tom planu? Nedavno je bilo objavljeno da su dve prioritetne lokacije Šabačka Zorka i Loznica, odnosno viskoza, za uklanjanje opasnih materija. Znam da ste vi pre više godine imali ideju kako taj prostor da se iskoristi, to niste naišli na razumevanje vlasti. Je li ima sad neka ideja, prvo, da li se zna kad će to biti uklonjeno, a drugo, šta će sa tim ogromnim prostorom od 70 i nešto hektara biti?
Mi imamo sve ove godine jedan intenzivan i aktivan odnos sa predstavnicima centralnog nivova vlasti, resornim ministarstvima, kad je u pitanju to istorijsko zagađenje koje su nam ostavili u nasledstvo. Nisu nam ostavili pune kase, nisu nam ostavili izgrađene puteve, nisu nam ostavili mnogo toga, ostavili su nam dugove, ostavili su nam između ostalog i problem istorijskog zagađenja. Jedno od tih je svakako viskoza. Naravno da smo uspeli da prosto privolimo one koji su odgovorni, onima kojima je to deo posla, onima kojima je nadležnost. Ljudi vrlo često zamenjuju teze jer im tako to odgovara. Pa prozivaju i žele da predstave odgovornim one koji su najmanje za to odgovorni. Dakle, za problem istorijskog zagađenja, za problem uopšte održanja životne sredine i unapređenja je zaduženo resorno ministarstvo, Ministarstvo za ekologiju, i prosto to je nešto što mora da se zna. Mi smo, vi znate, i naši građani to pamte, imali tu mnogo apela, mnogo truda i uspeli smo puno toga da rešimo. Uspeli smo da rešimo kad je u pitanju Zajača, dakle, to je ogroman projekat, projekat koji je preko 2 miliona evra koštao. Sjetite se samo koji su problemi imali naša deca u Zajaču i uopšte svi stanovnici Zajače. Uspeli smo da odu i cijenine soli iz nekadašnje fabrike FAK-a u Loznici. Uspelo se da se ukloni najveći deo opasnih materija, dakle CS2, ugendisulfida, zatim crnog i belog luga i još nekih opasnih materija, oni famozni borići koji se preko noći pojavili tamo i svega ostalog. Dakle, uspeli smo. Prema informaciji koju mi imamo od nadležnog ministarstva i nadležnih inspekcijskih službi, njihove tvrdnje je da na prostoru viskoze je otpad uklonjen, da je ostalo jedno kontaminirano tle, odnosno tlo, i da su ostale još, da kažem, taj talog, mulj, koji bi trebao da se na svojstven način izvrši određeno ispiranje i da se, dakle, kompletna ta količina i tog mulja, taloga, zajedno sa onim sa čim se bude ispiralo, ukloni i na bezbedan način smesti kako je to propisano. Vi čuli ste i sami ste rekli da su predstavnici resornog ministarstva izjavili da je Šabac i Loznica prioritet. Nažalost, nemamo pouzdanu informaciju kada će to da se desi. Mi i dalje insistiramo na tome, ali moram da ukažem na jednu vrlo važnu stvar. Vidite, svedoci smo da se prethodnih nedelja pola Srbije guši u smogu, toga u Loznici nema, ali želim da podsetim da smo pre 12 godina u ovom gradu rekonstruisali sve gradske kotlarnice koje su bile na mazut i one su opremljene novim gorionicima na prirodni gas, dakle na ekološko gorivo. Sagradili smo novu toplanu na prirodni gas, tako da sve fabrike koje dolaze u Loznicu, dakle od Golden Lady-a, od Adienta, američke kompanije, Minta, Automotive, dakle sve te fabrike rade u skladu sa najvišim svetskim standardima u pogledu očuvanja i uticaja na životnu sredinu. Dakle, jedini izvor zagađenja, to su čiste tehnologije, jedini izvor zagađenja u ovom gradu su izduvni gasovi, emisija izduvnih gasova iz automobila koje svi vozimo i eventualno ono što izađe na dimnjake kod privatnih kuća. I hoću da vam kažem, vidite koliko smo išli ispred drugih. Pre 12 godina mi smo te stvari. Kad je u pitanju sudbina tog prostora, želim da kažem da iz mog ugla mislim da mogu da kažem to, da sam pozvan da kažem prosto ovo što ću reći. Čini mi se nešto što je nanelo ogromnu društvenu štetu jeste način na koji su definisane, da koji je definisana uloga prvobitno agencije za stečaj, a potom agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Ne bih se upuštao u kvalifikaciju trgovinskog, odnosno privrednog suda, ali lokalnih samouprava i predstavnika lokalnih samouprava tu nema nigde. Naš zakon ne prepoznaje.
Mi čak ne znamo, niti nas ko obaveštava, kad je, kome i po kojim uslovima otuđen deo neke fabrike, u ovom slučaju viskoze. Dakle, apsolutno, mi nemamo ni tu informaciju. To pre saznaju neke grupe koje se bave time, nego što to mi saznamo. I to je žalostno. Ali, nažalost, ne možete nikad da sve baš uredite, jer ima toliko dobrih stvari koje su urađene u ovoj državi i u ovom gradu, tako da je to nešto. Međutim, ono što je mene lično ohrabrilo jeste razgovor sa predsjednikom naše države, gospodinom Aleksandrom Vučićem, prilikom polaganja kapsule kao simbol i znak početka izgradnje američke fabrike Adient. Tom prilikom smo porazgovarali na temu viskoze i moj predlog je bio sledeći. Da se ceo taj prostor, koji nije otuđen na način kako se to do sada vršilo, da se ustupi gradu Loznici. Da se uradi jedna studija, a potom elaborat, studija koja će utvrditi u kojoj meri i kojim hemijskim supstancama je kontaminiran taj prostor, a potom elaborat koji bi na osnovu toga definisao proceduru takozvane remedijacije tog terena, a predlog za namenu tog prostora gde su desetine i desetine hektara jeste da to bude prvi deo do Banje Koviljače, da to bude sportsko-rekreativni kompleks. Time bismo stvorili mogućnost da Malu Banju izdvojimo od bolničkog turizma koji nije komercijalan. Govorio sam više puta i upoređivao specijalnu bolnicu Merkur u Vrnjačkoj Banji i našu specijalnu bolnicu i turizam. Za Merkur gotovo niko da ne zna, ali zato zna za Vrnjačku Banju i tamo imate 5-6 puta, možda i 10 puta više noćenja, više hotela i naravno veći prihod po osnovu turizma, boravišne takse i svega ostalog. Dakle, ovde bismo stvorili uslove, naravno specijalna bolnica koja odlično radi, ona treba da radi i dalje, ali to nije dovoljno. Jedan ogroman resurs i turistički potencijal je zarobljen samo sa specijalnom bolnicom. Ona treba da ostane. Ona treba da nastaje da se razvija jer je odlična, ali to nama nije dovoljno. Dakle, bio bi taj sportsko-rekreativni kompleks gde bismo mogli da privučemo i afirmišemo značajnije i sportski turizam i sve druge oblike turizma, ne bih sada oduzimao vreme. A kad je u pitanju drugi deo tog prostora viskoze, to bi bio poslovno-stambeni kompleks. Dakle, mi više nemamo slobodnog prostora, Lagator je naseljen, mi nemamo prostora za izgradnju dalje. Dakle, tu bi na padinama, Gučeva, jedan prelep pogled prema Drini, formirali novi deo, da kažem, gradskog jezgra, poslovno-stambeni. I to je najbolji način da se kroz ovakav vid integriše gradski deo grada Loznice i Banje Koviljače. Moram da priznam da je predsjednik bio oduševljen sa tim. I da je saradnicima iz kabineta rekao da tu temu pričamo, nakon nekoliko dana, jer to je praksa predsjednika da je vrlo ekspeditivan, su me obavestili da zaista predsjednik se to sviđa, ta inicijativa, i da će na tome biti rađeno, ali da ne očekujemo da će to biti prioritet poput radova na bolnici, poput brze saobraćajnice, jer znate kako, nemoguće je frontalno rešavati baš sve probleme. Ali je jako važno da smo naišli na razumevanje predsjednika, a moje iskustvo govori da sve ono što je rekao, on je do sada za Loznicu, ne da je ispunio, nego puta dva. Što ja za ove moje godine, ne samo političkog bavljenja, nego uopšte nisam doživeo. Obično se nikad ne stigne se ispuniti sve ono što se obeća, ali u ovom slučaju imamo sve ono što je obećano ispunjeno i još puta dva. Kada ste već pomenuli bolnicu, ono što su građani Loznice čekali, da kažemo, decenijama, da imaju modernu, opremljenu bolnicu sa uslovima za dijagnostiku, za lečenje, u toku su radovi, ali se ne odvijaju planiranom dinamikom. Zbog čega je došlo do kašnjenja? Pa evo, mi smo u
prošli četvrtak, pretprošli, pardon, juče je bio četvrtak, u pretprošli četvrtak, mi smo imali sastanak sa predstavnicima vlade, izvođača i, kad kažem vlade, mislim vladine kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, upravo rukovodstvom bolnice, projektantima i nadzorom. Dakle, svi su oni bili kod nas ovde u gradskoj upravi, moji saradnici i ja su tu bili prisutni, upravo smo na tu temu. Mora da vam kažem jednu informaciju. Ovo je prva bolnica u Srbiji koja se u potpunosti rekonstruiše. Prva. I znate, sve što je prvo, onda imate neke nepoznanice koje nisu mogli ni sami projektanti da projektom obrade i nešto što je tražio neko dodatno vreme. To je jedna stvar. Druga stvar, i to će biti prva bolnica u Srbiji koja će u potpunosti biti rekonstruisana i opremljena novom opremom. Od kreveta, ormara do nove opreme koja se koristi u medicini. Sljedeća stvar, nije bilo moguće isprazniti sva odeljenja. Dakle, reč je o internom, reč je o psihijatriji i grudnom odeljenju. To je prva faza. I vrednost tih radova je nešto manje od pola milijarde dinara. Radilo se kao kad radite put pod saobraćajem. Tako i ovde imali smo deo pacijenata koji su morali da borave tu. I vidite, to je bila jedna izuzetno teška situacija, pre svega za pacijente, za zaposlene u bolnici, ali verujte i dođaču. I prosto to je malo pomerlo vremenski rok. Ali mislim da ne bismo trebali da ipak smetnemo s uma ono što je primarno, a to je da će to vrlo brzo biti završeno. Dobili smo na ovom sastanku uveravanja da bi do kraja marta meseca, eventualno prve polovine aprila, u potpunosti bilo završeno. Sva tri ova odeljenja. I to je prva faza. Kad smo kod toga, želim da vam kažem da druga faza je u toku. Uvedeni su izvođači na nastavku radova na takozvanom hiruško-ginekološkom bloku, čija je vrednost nešto manje od 1,1 milijarda dinara sa PDV-om i radovi na izgradnji nove kotlarnice u bolnici. To je druga faza. Znači, tu imamo negde oko 1,3 milijarde. Trenutno se u našu bolnicu investira oko 1,8 milijarde dinara. Pri čemu, juče smo u dogovoru na ovom sastanku koji je bio kod nas u gradskoj upravi, poslali Ministarstvu zdravlja i Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima kompletan spisak opreme za ova tri odeljenja, grudno, psihijatriju, interno, u pogledu nabavka opreme. Sledi nam treća faza za koju mi radimo projekat, a grad je ove godine u te svrhe izradu projektne dokumentacije u budžetu planirao 110 miliona dinara, što je gotovo 1 milion evra, i 50 miliona za nadzor. Dakle, treća faza, kad je u pitanju bolnica, podrazumeva kompletnu rekonstrukciju svega što je ostalo, infektivnog, ne znam, patologije, sve, uključujući i parterno uređenje, nešto manje od 2 hektara je prostora tu gde je bolnica, zajedno sa ogradom. Dakle, to bi trebalo u naredne 2,5 do 3 godine da u potpunosti bude rekonstruisano i to će biti prva bolnica u Srbiji koja će u potpunosti biti rekonstruisana, opremljena najsavremenijom opremom i jedna od 5 najsavremenijih koje će imati ova zemlja. Mislim da je to jedna divna vest za sve nas, za naše građane i nešto čime možemo biti zadovoljni i možemo biti, ako hoćete, i ponosni. Mogu ja sad samo da se nadovežem, ako ste već imali sastanak i promenili ste novu opremu, da li se znao ćemo konačno rešiti problem skenera i eventualno tu možda i magnetnu rezonancu dobiti? U zavisnosti od rekonstrukcije odeljenja u kojima se nalazi adekvatna oprema, koja služi pre svega zaposlenima u pogledu postavljanja dijagnoze i dijagnostike, dakle, tako će ići i taj deo opremanja. Nama je jako stalo da dobijemo što pre, da dobijemo, dobili smo rengen, da dobijemo što pre ovaj skener, a u nekoj budućnosti magnetnu rezonansu,
Šta je tu malo problem? Ne vrši se pojedinačna nabavka. Nabavka se vrši na godišnjem nivou i ona ide objedinjeno i onda je to neka procedura da se sprovede, ali ja nemam dileme. Ako se uloži ovoliki novac u opremanje, verujte da niko neće doći da svečano to otvori, a da tu bude uneta stara oprema. To je, mislim, jedna prosta logika i to sve. Dakle, ako toliko država izdvoji para, onda će sigurno izdvojiti za ovo, možda još malo da imamo strpljenja, ali kažem, bitno je da se krećemo jako dobro i da je to ipak dobro prolazno vreme. Evo, sad ćemo se malo pomeriti od radova, da kažemo u gradu. Kada su pitanje mesne zajednice, seoske sredine, hoće li biti nastavljeno i ove godine asfaltiranje kategorisanih puteva, kao što je to rađeno i u prethodne? Mi smo u budžetu gotovo udvostručili sredstva kad je u pitanju osavremenjavanje puteva, lokalnih puteva. Moram da vas posetim i vas i gledaoce ove dve televizije, naravno čitaoce Lozničkih novosti, da i sve naše sugrađane, da je pre nekoliko meseci, pre 3,5 meseca, predsednik države, a potom i ministar finansija, promovisao nacionalni investicioni program Srbije za narednih 5 godina, pri čemu je naglašeno da je u te svrhe biti izdvojeno 10 do 12 milijardi evra. U toku je priprema za sprovođenje prve faze ovog programa, za koji je država pripremila oko 3 milijarde evra za sve lokalne samouprave na teritoriji Srbije, pri čemu ta prva faza podrazumeva unapređenje lokalne putne infrastrukture, rekonstrukcija i izgradnja vodovodne mreže, rekonstrukcija i izgradnja kanalizacije mreže. Mi spremni čekamo da Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima raspišete konkurs, imamo spremne projekte i mi ćemo naravno aplicirati u tom smislu. S druge strane, mi zaista smo na jednom čvrstom stanovištu, to je, da kažem, jedan konsenzus koji imamo na nivou svih koji se brinu u ovom gradu, ne samo moju, nego i svih ostalih, da u narednih, da za negde oko godinu i po dana, a to kalendarski godinu i po dana, a to znači tamo negde do avgusta, zato što ne možete da asfaltirate u februaru, u martu, nego negde tek tamo možda posle aprila, pokušamo, nama je ostalo oko 103 kilometra još neasfaltiranih, kategorisanih javnih puteva. Da do avgusta sledeće godine da to kompletno rešimo i da možda budemo, ako ne prvi, onda bar među prvima u ovoj zemlji koji su, kad je u pitanju puta, infrastruktura je doveli zaista jedan pristojan nivo. I odgovor je, dakle, radit ćemo punim gasom. Kao što smo u prošle godine, padite, mi smo recimo, vremena mi išlo na ruku, posjetiću, prošao je Sveti Nikola 19. decembar, mi smo 26. čini mi se asfaltirali 800 metara Jadranske ulice u Banjikoviljači. Da, hvala. Da se sa putne prebacimo na železničku infrastrukturu. Ima nekih informacija šta će biti sa onom već legendarnom prugom Loznica-Valjevo. Nedavno je bila neka informacija da su Kinezi zainteresovani, juče i prekjuče, da se od toga odustaje, pa imate li neke sveže informacije? Pored svega što manje više svi mi znamo i naši građani, dakle, dolaska novih investitora, jednog velikog zapošljavanja naših ljudi, možda nedovoljno govorimo o nečemu što zaista uz kompletnu dosadašnju privrednu infrastrukturu treba da Loznicu svrsta u red 10 najrazvijenijih gradova Srbije, a to je otvaranje rudnika, jadarita i fabrike za proizvodnju litijumskih baterija. To je jedan od nekoliko najznačajnijih projekata u Srbiji. U tom smislu, sudbina buduće brze pruge Loznica-Valjevo je itekako povezana. Prema informacijama sa kojima raspolažem kao član vladine komisije, me je vlada imenovala u tu komisiju, tiče se projekta Jadar, gde su predstavnici 5 resornih ministarstava i ja kao gradonačelnik. 23. a 25. godina je godina kada trebalo bi da dođe do
otvaranja rudnika i fabrike. Dakle, tu će se malo pomerati jer je to jedan ogroman projekat. Ako kažem da je investicija u ovaj projekat red veličina milijardu američkih dolara, da je do sada uloženo oko 200 miliona američkih dolara u sve ove aktivnosti, najviše u istražne radnje, onda moramo imati razumevanja da tako veliki projekti zahtevaju i neko vreme. Dakle, u tom periodu je realno da se kompletno reše sva pitanja vezana za prugu, a ona ne bi mogla da bude uopšte sporna. Zašto? Zato što je neophodno da se izađe na ovaj glavni železnički koridor Beograd-Bar i na luku Bar zbog pomorskog saobraćaja. Da bi bolje razumeli, teretni saobraćaj Železnica Srbije na godišnjem nivou preveze negde u proseku oko 11 miliona tona tereta u Srbiji. Kada krene rudnik i fabrika Rio Tinto, odavde će odlaziti oko 2 miliona tona tereta. A da se još malo nadovežem na to pitanje, ajde da budemo realni. Da sad imamo tu prugu, šta bi ona vozila? Kad pogledate put, magistralni put Loznica-Valjevo, nemate baš preveliki teretni saobraćaj drumski. Ako pogledate autobuse, nemate prepune autobuse putnika. A šta bi ona sad vozila? Dakle, moramo da posmatramo sa stanovišta ekonomske opravdanosti. U ovom momentu svakako da postoje drugi prioriteti u Srbiji, i ja da sam neko ko odlučio centralnom nivou, ja bi u ovom momentu preinvestirao u neke druge. Ali, kažem, ovo je otprilike neki tajming i vreme kada bi bilo realno da se dobiju odgovori na sva pitanja, i među ostalog i to što ste vi rekli, što davno jeste bilo prisutno u delu javnosti, ali kažem, ovo je ono sa čime ja raspolažem. Naravno, i zbog vas i gledalaca, ja nisam donosilac odluka, jer ja to ne finansiram. Ja samo govorim informacije koje kao gradonačelnik i pozvano lice imam i kojima raspolažem. Kada smo već kod Jadarita i samog tog nalazišta, imali razloga za zabrinutost meštana koji su tamo, dakle, na ležištu Jadarita, čija domaćinstva moraju biti uklonjene, tako? Pa vidite ovako, zbog budućeg u prirodi čoveka, sa jednog psihološkog stanovišta, je uvek nekakva bojazan ili neki strahovi od nepoznatog. Sem oni koji imaju malo nestašan duh, pustolovi, avanturisti i tako dalje, ali generalno. Dakle, verovatno, i to je jedno ljudsko osjećanje. Međutim, ja zaista za sve ovo vreme, od kad je Rio Tinto prisutan ovde, imam jedno jako pozitivno iskustvo. Reč je o jednoj od tri najveće kompanije u ovoj oblasti na planeti, sa ogromnom tradicijom oko 170 godina u ovom poslu, i oni zaista pokazuju svoju društvenu, socijalnu i svaku drugu odgovornost na svakom koraku. Kod njih je sve transparentno. Reći ću vam, kada smo imali izlaganje i javni uvid i javnu raspravu u velikoj skupštinskoj sali ovde oko puta i oko ovog rudnika i oko svega što je bilo interesantno, oni su to uradili ovde, ali su otišli na Brezjak da to predstavi građani. Dakle, sve se radi u dogovoru sa građanima, u dogovoru sa gradom i naravno sa vladom Republike Srbije, a vlada, upravo polazeći od onoga što sam rekao, da je to jedan od tri najveća projekta u ovoj zemlji, je formirala jednu komisiju koja se bavi upravo ovim pitanjem, tom čelu je resorni ministar gospodin Antić. Tako da ne vidim tu da će biti problema, to će se rešavati i za sada to ide jako, jako korektno. Bar do mene nisu došli bilo kakve loše informacije u tom smislu. U očekivanju da se otvori rudnik i da se dođe do radnih mesta, očekujemo i otvaranje velikog broja radnih mesta kada je reč o investitorima koji su već tu. Dakle, dva velika strana investitora koji su došli. Ima naravno i onih koji ne veruju da će se ostvariti te vaše poruke o hiljadama radnih mesta, a ima i onih koji kažu u redu toliko radnih mesta, ali ko će tu da radi? Loznica nema dovoljno radne snage, ili ima osnova za te tvrdnje? Pa vidite, ne mogu a da ne istaknem koliko sam doživeo neprijatnosti
u prethodnim godinama od onih dežurnih kritičara koji ništa nisu uradili za ovaj grad, kada su se utrkivali da slikaju i snimaju industrijsku zonu i da brže bolje preko susedne opštine, odnosno grada, šabačke televizije prikazuju i preko društvenih mreža. Danas u toj zoni nema ni jednog kvadratnog metra slobodnog, ona je popunjena sa multinacionalnim kompanijama. I domaćim kompanijama i preduzećima i stranim multinacionalnim kompanijama. Adient je već počeo proizvodnju sa nešto manje od 700 radnika u industrijskoj zoni. Očekujemo da u narednim nedeljama i zvanično se otvori ta fabrika i oni će sukcesivno, pošto sam imao sastanak nedavno sa direktorom ove fabrike, oni će sukcesivno na mesečnom nivou do stotinak novih radnika primati. To je otprilike kapacitet koliko mogu oni da obuče, a potom da uključe u proces proizvodnje. Mint bi trebao do kraja marta, eventualno prve polovine aprila, da završi aktivnosti u prvoj fazi i da otvori svoju fabriku u industrijskoj zoni. To znači da u narednom periodu imamo samo u ove dve kompanije 2.500 radnih mesta. Jedan interesantan podatak, ono što sam ja isticao, jedan je efekat direktno uposleni u tim fabrikama. Drugi efekat je angažovanje, dodatno angažovanje domaće privrede. Recimo, direktor Adienta pitao me, kaže, nama bi dosta značila jedna preporuka odgovorne ustavne koja će da hrani 1500 naših radnika. Neka je to po dva obroka dnevno, to je 3000. Ajde neko kaže da li poznaje neki hotel sa restoranom u Beogradu koji dnevno proda 3000 obroka. Dakle, ovdje će biti značajno angažovanje domaće privrede kroz različite vidove usluga kao dobavljači ili verovatno u nekoj meri i kao kooperanti kroz neke komponente koje bi radili za ove firme. I ako tome dodamo činjenicu da negdje 23. 25. očekujemo početak rada rudnika, a potom i fabrike, onda sigurno da ćemo mi u potpunosti uposliti radnu snagu u ovom gradu i verujem, tvrdim, čak ne da verujem, nego tvrdim, da ćemo imati i određena migraciona kretanja ekonomskog karaktera, da će u ovaj grad dolaziti ljudi iz drugih sredina, sami ili sa porodicama, zbog posla u Loznici. U prilog tome ide i sljedeća činjenica da prema nekim informacijama koje sam ja dobio, da je Loznica, kada se uzme broj stanovnika, broj novoizgrađenih stambenih objekata i broj prodatih, treća u Srbiji. Znate, u mrtav grad ne kupuju se, u mrtvom gradu se ne kupuju stanovi, nego tamo gde se budi život, nego tamo gde se vidi perspektiva. Oni koji imaju novac, oni odlično znaju kako i gde da ga ulože. Odgovor je bio, uposlićemo naše sugrađane, da li će biti dovoljno radne snage, mi ćemo se truditi da ne bude. Da imamo više radnih mesta nego što imamo raspoloživih radnika. Dobro, očekujemo i da se ostvari to vaše obećanje, naravno. U narednom periodu, pazite, nemoguće je to za godinu dve, ali kažem, evo kako ide, videli smo, industrijska zona ima Golden Lady, ima Naturu Trade, domaća kompanija, ima Ledena Loznica, imamo Radaljac kompaniju, imamo Adient Američku kompaniju, imamo Mint Automotive. Znate, 84 hektara je u potpunosti popunjeno, mi sada tražimo novu lokaciju, idemo dalje. Dakle, vidite, trebalo je da prođe neko vreme, ali ja moram malo da iskoristim jedan tradicionalan moment. U našem narodu se kaže, pečenica se ne traži na Božić. Dakle, mi smo morali da budemo spremni. Imali smo jednu od najopremljenijih industrijskih zona u Srbiji. Dakle, u energetskom smislu, električna energija, gas. PTT priključci, ADSL mreža, putevi, trotoari, parkinzi, kanalizacija, sve. I onog momenta kada je predsednik naše države, koji je zaslužan, on je doveo ove dve kompanije, kada ih je poslao, mi nismo obrukali našu državu i predsednika. Mi smo ih sačekali spremno, odgovorno i bili smo dobri partneri. Rezultat toga, ostali su u Loznici i ovde će raditi.
Naravno, i znate šta ljudi uvek misle, da treba da se obrate vama za posao? Mislim da je to jedan pogrešan pristup, ali posle svih ovih godina mislim da mogu da kažem i koji su razlozi. Ako imate pojavu da većina ljudi želi da se obrati prvom čoveku, onda u sistemu drugi ne rade svoj posao kako treba. Dakle, kod toliko direktora, kod toliko administracije, kod toliko članova veća i saradnika, ako svi žele da idu kod predsjednika, opštinskog načelnika, onda ostali ne rade dovoljno posao dobro. Isto tako ako idemo na centralni nivo, ako svi žele kod predsjednika države ili predsjednika vlade, onda znači da u resoru svi ne rade svoj posao kako treba. Tome značajno doprinosi i činjenica gde opozicija ne bori se za podršku naroda kroz program i da kaže, mi vam nudimo to i to, do toga ćemo doći na taj i taj način, nego ide sa jednom prljavom kampanjom. Znate, još jedna izreka u narodu, uspeh ima 1000 otaca, a neuspeh samo jednog. Ako je dobro, svi su zaslužni. Ako nešto loše ili krene po loše, onda je jedan čovjek. Ali to nije dobro, iz prostog razloga što nam usporava da uspostavimo sistem koji će imati održiv karakter, gde personalne promene, pa i kod nosioca najviših ovlašćenja, neće toliko biti značajne, jer će postojati sistem koji radi i kad je ta ličnost tu i kad je recimo na putu. Kad ste sad pomenuli opoziciju, da ste vi opozicija, niste nikad bili, ali da ste, zbog čega biste vi kritikovali aktuelnu vlast? Šta bi bilo ili šta biste je savjetovali, kako god? Pa ja nikada u životu nisam poželao da budem u tuđoj koži. Ja se najbolje osjećam u svojoj koži. Ono što mogu da kažem, to je da se samo nadovežem na ovo što sam govorio na prethodno pitanje. Dakle, ja intimno, kao građanin Loznice, kao neko koji je jedan od hiljade, desetine hiljada ljudi koji voli ovaj grad i koji činim sve što mogu da se ovde život učini boljim za sve građane, živim za ono vreme kada ćemo se svi mi za podršku naših građana boriti kroz programe i kada će svako od nas da im ovako na dlanu dostavi svoj CV i da kaže, ja sam u prethodnom periodu bavio se tim i tim, radio sam to i to, moji rezultati su ti i ti. Vama, kroz program, kao grupa građana ili ispred partije, nudim to i to. Voleo bih da dočekam to vreme. Da li ću dočekati, nisam baš optimista. Moram u kontekstu toga da prosto ukažem na još jednu pojavu. Internet je svakako jedno od najvećih naučno-tehnoloških dostignuća čovečanstva. Između ostalog, doprinelo je da nikada nismo imali brži protok informacija. Za par sekundi sa jednog pola zemljine kugle na drugi pol se prenosi. Ali je, kao i sva naučno-tehnološka dostignuća, stvorio uslove i za neke loše pojave. Pa recimo, danas imamo činjenicu da je Svetska zdravstvena organizacija zavisnost od interneta uvrstila u jednu, u nizu bolesti zavisnosti pored kocke, alkoholizma, narkomanije itd. Imamo drugu stvar, da su pojedine grupe i pojedine ličnosti u skladu sa nekom svojom patologijom dobile plodno tle da tamo negde skriveni za lažnih profila mogu da pljuju po svima, a da pri tome ne snose nikakve posledice. Zašto je to pogubno? Pogubno je, evo razgovarajući sa ovim mladim ljudima gde sprovodim svoj autorski program, ja sam oduševljen koliko je pameti, koliko je energije, koliko kreativnosti.
Ali nespremnost, sve je više nespremnosti tih ljudi da uđu na politički teren jer ne žele da ulaze u to blato. Jer naš sistem, institucije pravosudne i policijske nisu u stanju da nama koji se bavimo ovim poslom pruži ni 30% zaštite kao običnom građanu, a mi jesmo obični građani, sa mnogo većom odgovornošću i čašću koju nam je narod ukazao da obavljamo to što radi. Šta je efekat toga? Nemamo sistemsko rešenje, tužilaštvo ne reaguje, sudovi ne reaguju, policija ne reaguje dovoljno. Dakle, neko bi trebao, kao što vi, vrlo često sa društvenih mreža, uzimate neke informacije pa se bavite i plasirate ih sa Instagrama, sa Twittera i tako dalje. A zašto se time ne bi bavio i tužilac? Pa ako ukaže da je neko lopov, kriminalac, ma ko on to bio? Mora da istraži i da sankcioniše. Ako to nije tačno, onda u tom slučaju mora da zaštiti tu osobu, jer je pretrpeo duševni bol u njega porodica, jer je narušen njegov ugled, jer se utiče na integritet te ličnosti i šalje se loša poruka društvu. Razumete? E to je nešto zašto se ja zdušno zalažem. Dakle, da vodimo dijalog, da se naučimo da živimo sa svim razlikama koje su među nama, pa prirodno je. Pa imam troje dece pa se razlikuju. Znate, znači, deca, znači, normalno je to, ali da naučimo da živimo sa svim našim razlikama i da postoji, opet se vraćam, sistem koji je neophodan za uspostavljanje demokratskog društva, jer demokratija nije vladavina nad nekim, nego ona ima graničnu liniju. Ja mogu da dam sebi neku slobodu do te granične linije da ne ugrozim tuđu slobodu ili bilo koji interes koji je legitiman i u skladu sa Ustavom. Evo da se nadovežemo, kada smo već kod političke scene, kakva su vaše očekivanja od predstojećih izbora? Pa vidite, evo, mogli ste iz ovoga što sam sada govorio da zaključite. Ja mislim da ipak najveći deo građana zaista je u situaciji da na jedan trezven način može da donosi najbolje odluke za svaku za sebe. Nesumnjivo je da kad je u pitanju Loznica, da smo mi zaista obezbedili jedan kontinuitet u pogledu razvoja. Istini za volju, taj tempo i prolazno vreme nije imao baš konstantan uzlazni tok. On je imao neke amplitude, ali smo uvek išli na gore. I po mnogo čemu primjer dobre prakse. Danas, ja ću posjetiti još jednu stvar reći. Kada sam došao ovde, a došao sam sa mesta pomoćnika direktora Uprave Carina Srbije i imao sam otvorenu karijeru, stan, porodica, život u Beogradu. Vratio sam se u Loznicu. Loznicu sam zatekao pošto postoji pet grupa po stepenu razvijenosti. U petoj grupi na dnu lestvice među 10 devastiranih i najnerazvijenih. U oktobru mesecu prošle godine prema zvaničnim podacima nama je nedostajalo 0,16% da budemo u drugoj grupi. Pretpostavljamo da smo već sada u drugoj grupi. Znači 6,1% nedostaje da budemo u drugoj grupi. Ja sam rekao javno više puta za 7 godina na osnovu analize kojom se bavio i egzaktnih pokazatelja, Loznica za 7 godina ima šanse da bude u prvoj grupi i to među 10 najrazvijenijih gradova i to sve. Dakle, to su moja očekivanja. Šta očekujem od građana? Od građana očekujem prosto da to prepoznaju. Da to prepoznaju i da biraju ono što je najbolje za njih. Pa ne nasad... Ima još jedna stvar, vidite. Postoje takvi ljudi koji uvek za neke svoje neuspehe, za neke svoje probleme okrivljuju druge. To ne dovodi do rešenja. Dakle, svako je tvorac svoje sreće, društvene i druge okolnosti mogu da potpomognu
ali svako se mora da sebe da izbori. I to više stranačije i to utrkivanje najčešće je na jednoj prljavoj kampanji i na nekim populističkim osnovama izbunjuje narod. Zato ćemo se potruditi, a mislim da je tu i uloga medija, medija da pomognu da se zaista na svetlost dana iznese što je moguće više i onoga što je za pohvalu i onoga što nije dovoljno dobro i onoga što je za kritiku. Pa neka se nađe proporcija i neka ljudi u skladu sa tim donose svoje odluke. Ovo je izborna godina. Kako vi ocenjujete političku situaciju u Loznici pre te izbore? Da li ste zadovoljni saradnjom sa koalicijnim partnerima i da li smatrate da bi te koalicije trebale da se formiraju tek da svako ide na izbore samostalno, pa kad se vide rezultati, da se onda, jer evidentno je da su neke, da kažem, mini stranke se uz ove jače uđe u taj politički život, što objektivno verovatno ne bi. U potpunosti se slažem. Mislim da je to i zbog građana jako važno da svako izađe samostalno na izbore i da svi mi budemo načisto u kojoj meri neko ima podršku. Kada se uđe u parlament, u skupštinu, onda svi kažu mene su građani birali. A koga nisu građani birali? Ali ajde da vidimo, sve su nas građani birali, ali da vidimo koliko podršku ko od nas uživa. Znate, vrlo često ti koji imaju minornu podršku ili gotovo nikakvu se predstavljaju kao glavni zaštitnici građana i tako dalje, ali opet izbor rezultati ukazuju da i narod ne veruje, da ih ne doživljava tako. Tako da sam u potpunosti na vašem stanovištu da bi bilo dobro da svako izađe samostalno, a da posle toga se prave postizborne koalicije i to sve. Međutim, znate kako, niti je dobro kada dođe za nas, jer smo još uvek u fazi izgradnje jednog demokratskog društva, nismo mi zemlja sa dugom demokratskom tradicijom i višestranačijem, mislim da je to neka neminovnost da imamo još uvek i ovu praksu na koju ste i sami ukazali, to sve da se prave predizborne koalicije. Nije dobro ako je previše usitnjena politička scena, a nije dobro ni ako se to svede na nekoliko samo političkih partija, bar ne u ovom vremenu. U zemljama sa dugom demokratskom tradicijom, ne bih ih pominjao, ali svi mi to znamo, se uglavnom svodi na dve. Da li su to demokrate, republikanci, da li su to i tako da, razumete? Da li ste vi zadovoljni situacijom kada je reč o Srpskoj naprednoj stranci u Loznici, u gradskom odboru, i da li ima različitih mišljenja i šta kažete za one koji promene mišljenja, da li su bili dovoljno iskreni pa ih izneli na vreme, da li ste imali diskusije po različitim pitanjima ili ste su vas neki možda i razočarali? Srpska napredna stranka je svakako ne samo vodeća stranka u Loznici i u Srbiji, nego sa izuzetno velikim brojem članova. I recimo kod nas u gradskom odboru je ta brojka preko 8300 članova, što je mnogo više od 10% biračkog tela. Ljudi koji se bave ozbiljnom politikom i koji su stručnjaci iz te oblasti kažu da je neki optimalni minimum da bi jedna politička opcija mogla da sprovede izbore i da učestvuje ozbiljno na izborima, 1 do 1,5% članova od ukupnog biračkog tela, odnosno da je optimalni maksimum do 2% od ukupnog biračkog tela. Ovde je višestruko veća brojka i onda naravno da to progresivno reflektuje i različitosti u takvoj jednoj političkoj grupaciji. Međutim, mislim da smo uspostavili jedan model u skladu sa statutom Srpske napredne stranke, u skladu sa programom i programskim načelima, u kojima svako ima mogućnost da u okviru organa stranke iznese svoj stav i da ta i različitost može dati neki kvalitet, a naravno suština je samo da mesto u kojem se borimo za svoje stavove budu organi stranke,
a ne neke druge neformalne sredine, kako se to kod nas, nažalost, često dešava, ali složite se svakako sa mnom da to govori o nama samima, o našoj kulturi, o našem karakteru, o našoj strukturi ličnosti i to. Ja dobro da priznam da se pre svega bavim onim što je najvažnije, onim što je primarno. Ne mogu kada bih se obazirao na sve ono što je neko rekao, što je neko kazao, verovatno Loznica bi danas bila u onoj grupi od 10 najnerazvijenijih gradova. Ja definišem prioritete, a onda zajedno sa svojim saradnicima se borim i da budem vrlo konkretan, sa većinom ljudi sam zadovoljan. Naravno, postoji jedan broj kojima nisam zadovoljan i ukoliko budem imao mandat u nekom narednom periodu, sigurno je da će biti itekako promjena, što nije ništa no. Znate, nikom ništa nije Bogom dato, pa čak i meni, bilo kome. Dakle, prosto ja kažem, dok imam mandat građana Loznice i dok mandat ima Srpska napredna stranka, borit ću se za najbolja rešenja za ovaj grad. I to mi je dužnost na kraju krajeva. Da li kolege imaju još pitanja? Evidentno da Loznici mnogo toga urađeno. I vi ste već dugo na tom mestu i znate najbolju situaciju. Šta biste u ovom momentu ocenili kao, da kažem, najveću stvar ili najveći problem koji još nije urađen, a treba ga rešiti? Jednu stvar mogu da kažem sigurno. Mislim da mi nemamo sada neko stanje, neku situaciju koja je alarmantna i koju bi mogli da doživimo kao neki ozbiljan problem. Ali imamo toliko toga još da uradimo. Jer, pazite, to je prirodno. To je čak i u prirodi čoveka i u prirodi bilo koje zajednice, pa i naše lokalne zajednice. Kako se pomerate napred? Prosto se javljaju neke nove potrebe. Vidite, u narednom periodu, rekao sam, doći će do značajnih migracijalnih povećanja po osnovu migracija, povećanja stanovnika u Loznici. Ti ljudi i ovaj mladi svet koji želimo da zadržimo i da vratimo u Loznicu, mijenjaju društveno biće našeg grada. Društveno biće je nas 83-84 stanovnika. Dolaze ljudi sa novom energijom, sa nešto drugačijim pogledima, sa novim znanjima i veštinama, sa nekim novim potrebama, sofisticiran pristup koji će tražiti da imamo i pozorište, i zatvoren bazen, i trim staze, i teretanu na otvorenom, i mali milion stvari što su osavremljenu nastavu, opremljene kabinete u školama i niz toga. Dakle, u tom smislu mislim da mi imamo još puno toga da radimo, jer, kažem, ne možemo nikad ne kažemo, sad smo sve rešili, nikad se ne može sve rešiti i prosto to jeste ljudska potreba da uvek iznova stremi i ide ka višim ciljevima. Jako je važno u životu, a posebno u javnom životu, kada dobijete mandat i kada preuzmete odgovornost, da definišete jasan cilj. Svako ko postavi cilj, taj će pronaći put do njega. Kojom brzinom će da se kreće zavisi od njegove energije, znanja i od nekakvih spoljašnjih uticaja, ali će doći. Onaj ko ne postavi cilj u životu, ličnom, privatnom, u javnom, taj ne stiže do cilja. Tu leži jedan problem gde možda treba tražiti uzroke neke letargije i nekog društvenog stanja kod dela populacije. Mnogo je ljudi koji nisu definisali svoj cilj u životu. I nekako idu levo, desno, ne snalaze se. Ja i tu vidim ulogu društvene zajednice da mora kroz sistem, kroz institucije, kroz podizanje građanskog aktivizma, kroz dijalog, da pomogne da svako pronađe svoj put. Da bi do toga došli, mora da razgovara. Ali ne skriveni iza lažnih profila, nego licem u lice. I sa programima ili rešenjima koja nudim. I potrudit ću se, ja ne propustim nijednu priliku, da li je to neki javni nastup, da li u Skupštini, da pozovem sve i da jasno, nedvosmisleno kažem, svima kojima je istinski Loznica na prvom mestu, vrata su širom otvorena. Niko nema tapiju i monopol nad Loznicom. Postoje samo oni koji su dobili mandat i oni koji se bore za mandat. Oni koji su dobili mandat mora da budu mnogo odgovorniji i ozbiljniji.
I sve te ljude koje ste pozvali i za sve one koje već smo pominjali misle da će, ako dođu do prvog čoveka, rešiti sve svoje probleme. Koji je način zapravo da dođu do vas, obični građani? Ako već smatraju da nešto mogu da reše i da iznesu neke svoje probleme, da li je za njih put otvoren do vas da iznesu sve što žele? Apsolutno je otvoren put i verujte, ja sam negde na početku svog mandata i ovog bavljanja ovim poslom imao dan u sedmici kad primam. I to mi se malo učinilo previše rigidno, pa ako hoćete i pomalo populistički. Čovjek ne može da definiše kad će mu se javiti neka potreba. Ja svaki dan primam građane, ali u meri u kojoj zaista mogu. Nikome nisam otvorio vrata, da li je to ujutru u 7, da li je to u 5 ili u 6 popodne kad ostane. Ali u čemu je problem? Problem je što, znate kako, ja ako bih provodio sve vreme ovde, onda ne bi bilo novog gradskog stadiona, ne bi bilo bolnice, ne bi bilo milion stvari, jednostavno moram da vodim razgovore i sa centralnim nivom vlasti i sa mnogim predstavnicima da bih obezbedio podršku za Loznicu. Kao što recimo i predsednik države, premijer i resorni ministri mora da vode pored unutrašnje politike, da definišu i spoljašnju politiku i da uspostavljaju dobre bilateralne i multilateralne odnose sa okruženjem. Zašto? Da bismo obezbedili mir, da bismo obezbedili bolji plasman naših roba i usluga na spoljno tržište, da bismo obezbedili bržu tranzit i robe i putnika i svega toga, ideja, da bismo doveli investitore, dakle, prosto zbog opšteg napretka. Tako da kažem, gde se javlja problem? Problem je kad sam ja, recimo, na putu. Mene niko neće naći u kafani, ni van radnog vremena, a kamo u radu. Ne zato što ne volim, što nemam vremena. Dakle, primam uvek građane i uvek ću ih primati, ali sigurno da je veliki broj koje, nažalost, ne stignem da primim. I vraćam se na deo pitanja iz prethodnog perioda, to nam ukazuje da moramo još da popravljamo javni sektor. Da moramo da uspostavimo još viši stepen odgovornosti ljudi koji su nosioci javnih ovlašćenja. Jeste li vi zadovoljni kako oni rade svoj posao? Kako rade komunalna preduzeća u Loznici? Vi komentarišete, kritikujete njihov rad, da ne čujemo recimo primedbe da li je grad dovoljno čist ili nije, da li je sve urađeno, da li je rasveta kako treba i sve ostalo? To oni najbolje znaju. Da vam kažem, nisam ni malo baš godan za to, iz prostog razloga što sam ja perfekcionista i što ja i sebi imam mnogo toga što bih zamerio, što sam hteo, a nisam stigao da uradim, ili recimo dozvolio da me neko dovede u zabludu, da mi neko da informaciju ili podatak, da ja to saopštim javno, a da onda posle ide. Bilo je pitanje, recimo, neko me od građana pitao preko putem maila šta se dešava sa pasarelom. Predugo to traje. Ali imali smo jednu neuspelu javnu nabavku, pa druga jedva, na svu sreću, dobili smo domaćeg, lokalnog, mislim da je Steel Team, jedna lokalna firma, pre 3 dana su ga uveli u posao i konačno se radi pasarela. Ali kažem, u tom kontekstu imamo, da vam kažem, ne bismo mi mogli da idemo, nije to lako pomerati se i ići napred, da nije dobar tim. Tim je dosta dobar. Međutim, ima tu potrebe da se i te kako još poprave. Oni koji ne budu uspjeli, oni će morati da ustupe mjesto drugima i tu nema sentimentalnosti. Znate, možemo privatno biti dobri ili ne, ali ovdje je u pitanju interes grada, interes građana. Prijateljstvo neka neko neguje na ličnim osnovama, a ne može na teret interesa građana. Znači, u tom smislu, kod mene je jasno, možeš mi biti prijatelj, poznanik, ali posao ne smije da trpi. Mora da bude po zakonu, mora da bude na vreme i mora svako da nosi svoj krst. Ako si, majstore, dobro uradio, čestitam ti, neka svo priznanje ide na tvoje ime. Ako si loše, moraš da izađeš, ne da kao kukavica ćutiš, a da neko proziva gradonačelnika, a ti ćutiš i primaš platu. Gradonačelnik ne prima njihove plate, ili recimo ako je nivo države, predsjednik države, oni ćute, pa čekajte, molim vas. I mislim da tu
uloga u jednom političkom, društvenom životu jeste da mi podignemo nivo i lične i kolektivne svesti, da ljudi tačno prepoznaju šta je čija odgovornost. Neko kaže, mi ne radi rastak, ime gradonačelnik. Pa ima to preduzeće koje ima direktora. Ima član gradskog veća koji je zadužen za mesne zajednice. Imaju tri člana gradskog veća kao ministar resorna koji se bave javnim, radom javnih preduzeća i ustanova. I tako. Ali kažem, evo s tim bih priveo kraj odgovor na ovo pitanje, složen je to proces. Pazite, kad bi se tako lako pravio tim, mi bi vladali svetom. Jako je teško. I koliko god bili ponosni, a imamo razloge za to, na Loznicu, na naše ljude, verujte mi, nedostaju nam stručni ljudi. Posebno u vremenu u kojem je jedna ekspanzija sumnjivih diploma. I zato je ovaj moj konkurs, program, se pre svega bazirao na državne univerzitete, iako je sigurno mnogo onih koji su završili privatne fakultete i poneli određeno znanje i tako dalje, ali nekako tu ipak imamo malo, pa se dovodi nešto u pitanje. Za sada mnogo su nam nekako kredibilniji. Imamo mogućnost, da kažemo, proverljivosti zato što oni dugo traju. Privatni su još u povoju, verovatno će vremenom oni postati referentni kao i svugde u svetu. I evo, gradonačelniče, hvala vam što ste govorili za televiziju Podrinje, televiziju Lotel i Lozničke novosti. Naravno, bit će prilike još da razgovaramo o aktuelnim pitanjima i u nekom narednom periodu. Vama hvala što ste odvojili vreme za ovaj razgovor. Hvala i vama. Bilo me zaista zadovoljstvo da evo razgovaramo, rekao bih, vrlo važnim pitanjima u interesu naših građana i našeg grada. Hvala vam puno. Hvala i vam. Hvala i kolegama. Saša Trifunović iz Lozničkih novosti, Zoran Živanović iz radio televizije Lotel. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i poverenju.